Česte, ljudi, danas ponovno misli gdje ljudi, danas ikram ljudi, wow, i ponovno res pomno ljudi, baš je cool, gledao sam malo ljudi ovo i ovo, da ovo epizodu nije normalna epizoda, nego je baš cool epizoda, testiram ovaj novi Wren ljudi, kako izgleda, ko niko ne izgleda ljudi, what the hell, damage je već dobar i range je dobar, ma može tako nešto, i sad ćemo da testiramo i da ocenimo ljudi ko... Ko svaki video, ljudi, 1 do 10 i to tako kažem. Ljudi, vidimo se kad ovo pogledam i da dođe. Wow! Evo ga, ljudi, evo ga, bom da sistamo. I ljudi, imam još nešto. Sad ću da pojedemo u žvaku od Coca-Cola, nije nič, ljuta, normal, ljudi. Idemo ko niko, ljudi. Čekaj da vidimo ovo. E, ajmo, ljudi, vidite ovaj zvuk. Wow! Malo je mek, a ne mar, ljudi. Amo, ljudi, čekaj da vidimo. Okej. Okay. Može, kako se ga baš ova dobra vafa. Oh my god. I gledajte se mu ovaj armor ili neđe. Baš je cool. Baš je cool. Pers, ništa ljudi. Ok. Ovo, žak je baš cool. I kad ćemo jednu rundu sa žvakim, to je to. Mi smo jednu mapu uključali, a danas ćemo jednu mapu da uključamo i to je to. Ok. Kako će biti slika? Oh my god, kako je baš cool slika. Idemo. Ne vem kako je ova vafa. Ima dada smetkova. Okej. Može. Okej. Daću 8 ljudi. Što ne 10 ljudi? Što ne 10? Zašto? Baš sporo puca. Baš sporo puca. Čekaj, ako može iz daline daću 9. Ako može iz daline. Čekaj da vidim. Okej. Daću 9 ljudi, bolje. Daću bolje 9. Okej ljudi, imam ovu žvaku da puno ne mogu da ljudi da pričam. Okej. Nije crno. Okej, idi. To je od ovoga gasa. Mislim da je od ovoga gasa. Okej. Ljudi, malo da punim žvaku, ne mogu ljudi. Ne mogu, bukvalno. Ne mogu da pričam. Ne mogu da pričam. Ljudi. Neću nijedan video to da radim. Baš dobra vafa. Bukvalno je dobra vafa, ko niko ljudi, ko niko je dobra. Idemo dalje. Ok, 10 kili, nisam nič crno. Ajmo samo malo ljudi, what the hell, kako baš, ništa ne vela. Ništa ne vela. Idemo dalje ljudi, idemo dalje. What the hell, malo mi se, ajde malo ljudi, 9, niko, izgled ljudi. 9, ajmo 9. 9, lagano 9. I idemo dalje, ajmo. 3, 2, 1. I bam. Imam još ljudi. Imam još jednu žvaku. I moj prat ima još 4. Lagan ljudi, još 4. Boj. Rijat. Nije tu ljudi, znam da je. Jeste tu je ljudi. A neće ništa da ikra ljudi, samo ikra ne mari. I vidiš u oču da ga zovem i poslije da snima sa mnom. Ako neće ljudi da treba... Sad ovaj video neće samo na... A tu je ljudi... weapon. What the hell? A ništa. To je najbolja vafa ljudi. To je najbolja vafa u respawn. Amo dole ljudi da pričamo o Turan. Trebamo o Turan da pričamo. Ništa drugo. I... Okej. Markos, what the hell? Kuja! Ok. A baš dobro puca. Osi sporo puca. Baš sporo puca. Ne baš sporo puca. A izdali ne bog, vidite ko niko. Ok. Tu bac bombu. Ok, pucaj. Ok, to je to. Ej! Ej! Ne mogu to da... He? What the hell? Oh my god, to ne može! Okej.
Ok, ne, ako ne može. Ne može. O, vidi ga. Ubio sam ga. Je li to? Oh my god! Oh my god, baš je cool! Oh my god, to je, ok, daću devetku. Devetka i pol ljudi. Što se dao po, oh my god? Ako pućaš jednom, skidam mu demeč. Ko to je, otrovno ljudi, ko niko vidi ljudi. Oh my god, od sada crkne. A nije, nije, nije ništa. Ne mari. Ovi ga crkno. Wow, kako je baš cool ljudi. Baš je cool. Biga, biga! Oj, vega! Ok, čekaj, malo mi češe nos. Samo kad snima, češe mi nos od toga. I od toga, ljudi, od toga. I baš je već when, dobar. Ne znam, oči li dva videa, ovaj šesti deo sa muzikom ili sedmi, ne znam. Ne znam, je li šesti ili sedmi, šta ja znam. Šta ja znam, ljudi. Ok, ubij ga, lagano da ga ubijem. Lagano. Ljudi, oh my god, meni je baš čudno. Ako snimam, češ je minus. Ako ne snimam, sve je normal. Sad sam došao iz škole, ljudi, od toga. Sad sam došao iz škole. Idemo dalje. Ok, ovaj. Svoje ovaj, sa, ljudi. Meni se baš viđa ovaj izgled od ovoga vafe. Baš je cool. Evo ga, ubio sam ga. Ok, ubij ga, to je to. A što su vi drugi? Ja ću ovaj vulka dinamit. Nije još tu, treba da dođe koliko. Da dođe, da mi treba pomoć. A ne tu da se zajebava. Kako jedva čekam da dođe predator. Kako sam jedva čekao da dođe predator, a ništa. Ok, ovaj, what the hell, ovaj dosta trajao. Ne znam, ljudi, bukvalno ne znam. Ok, mogu ovdje da kupujem. A nisam, nije se me uključa. A šada? Ajmo ovdje da vidimo weapon. Mogu da kupim jednu vaflu, a neću. Da trošim pare džabe. Da trošim ljudi. A ovo nemojte nikad da kupovajte. Nikad. Mojte ne da slušate, nikad to da kupite. Plasma shotgun. Plasma shotgun. Ovo plazmu ko mi jedemo, jeli? What the hell, ljudi? Pojma nema vafla dajka. Ovo nikad ne kupujem. Plazma. Ima ova marka ko se jede. A ne da se... ljudi. Mi smo skupili za ovu vaflu. Baš je kubila. Uvamo se ovaj da kupimo. O, malo sutra ređepe. Koji level je to bukvalno. Ajmo da uzmemo... Ajmo malo brže. Ok. Sa početak ću ovu vaflu da kupim lagano. Ne mari ljudi. To ću vafu da kupim, ko normal ljudi. Idemo, ko niko idemo. I, sa početak se zove rađe Dona Crta. Kad sam level 10, tu ću da se zove rađe Pieter lagano. Sve ste razumeli, sad moramo da se probacimo u respawn ljudi. U respawn! Long one, shut up. Ok. Ali može sad predati to dođe, molim te. A ne još. Moram nešto kupim, leks i ovo sve. Kako sam ja jedna stoka. Pojma nimam. Znaš šta je, mogu sada kupim, čekaj. Idi ovdje pauzu. Ovdje. I to da kupim, ljudi, što da ne? Leks ću kupit, leks, ko niko ću leks kupit. Arbiter. Arbiter, lagano. Ako malo košta, nisam ni vidio koliko košta. A ne mari ljudi. Ej, nisam još level 5 od toga. Ok, moram sad level 5 da budemo. Ok, idemo dalje. Sve će da potraje ljudi da kupim sve. Ovaj se pravi, bog me. Jesam ga ubio? Jesam. Ne, neće se ubio. Ništa crknem ljudi. Ništa crknem. Lagano. Ok, idemo. Ok, gdje su vi drugi? Evi ga. Što reloadam sad? Ok. Idemo, ajmo malo gore, ljudi. Nisam ni ići bio gore, jesam, jednom sam. Šta ja znam, bukvalno šta ja znam. Idemo, čekaj, sam popustio ili smanio. Ok. Bio neki iza, jeli? A, sad je gore otišao.
Vega, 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 Vega. Ah, double kill, double kill. Vega, double kill. Woo! Lega, no, idemo dalje. Idemo, idemo dalje. 10 kill. What the hell? Nisam ni srhnuo toga. Sam 10 kill. Aj, crni, crni. Bam, ljudi, to je to. 6 quakes imam. I, oh, I style. He? What the hell? Što je s tim? Ej, nubaro! Nubaro. Pojma nima da ikra od toga, ej! Bill Gates, bio naj, bio, on je najmilioner u svijetu, ljudi, ko to ne zna, Bill Gates. To je ovako stari čovjek, ljudi, kad sam radio reakciju od jajku, tu ste vidjeli njegovu sliku, mozak, Bill Gates, naše ovo, morate da pogledate bolje, da pogledate original nego kod mene. Rekao mozak Bill Gates, to je bio najbolji milioner u svijetu, sad više nije. Sad, šta ja znam ko je sad milioner najbolji, šta ja znam. I znam i ovu ženu kako mi je najbolja milioner, ljudi. Ne trebate da mi pitate koju auto vozi. Bolje da me ne pita nego da znate. Ako ne znate, ljudi. What the hell? Koju auto vozi, ljudi? Ne znam, samo i nešto da reknem. Roboter. Šalim se, to je normal auto, a ljudi 100 puta skuplje od Lamborghini autoga, ljudi. Oh, ne mogu više ujem! Ne! What the hell? Ok. Ljudi, to je to za ovaj video. Nestao mi ljudi ovaj van. Ne znam koliko. Samo 11 minuta. Ili 10. Šta ja znam koliko mi je nestao. Ostavite like i subscribe. Ljudi, imam 30.000 ovo i šta ja znam i šta ja. Ja sam danas uspio level 5. A budemo anamar, ljudi. Ostavite like i subscribe. A mi se vidimo na sljedećem epizodu. Pozdrav!